I da ste meni Branko, onda dobrodošli u novom video na kanalu. Danas snimamo anime parodija od srpskog Shinigamija. Biće link kanala u deskripciji. Onda, kao što ste vidjeli na početku, ovaj video nije preporučen za djecu mlađu od 12 godina. Tako da, uživajte. Ja ću većinu videa čutati, tako da uživajte. Napokon sam se israla. Kako lep dan. Okej, nisam trebala da jedem prebranac. Jupi! To je bio vrlo zanimljiv san. A gdje sam ja tu? Beži bre u pičku materinu. More, bežim ja odavde. Gdje se kupaš? U Adi ciganle. Ciganka! Bilo ciganka. Eto ti ga na. Jebote Požarevac. Pobjeda! Će da se kupaš ti. Ideš u Zvezde Granda. Kakav crni grand. Imate svi da pevate ko Zokula. Bože dragi, pa to je Jelena Krleuša. Sada sam sve ispumpana. Jebalite silikoni. Od sad ste devojke s Tajlanda. A šta su to devojke iz Tajlanda? Cijel liči na Wikipedia. To su devojke s kurcem. Marš na treniranje. 1, 2, 1, šta ova blane u mene? Kakva guza, guzica, bolja, rečma Kenjava. I mislim da je to dovoljno za danas. Ajde da bežim. Moje oči! A kuda idemo? Idemo da snimimo spot. Košari! Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom... Vatanje košara je moj san. Hvala. Ciganke! Ipak ćemo da pevamo za Grand. Tako je, be. Pa kako ste lipili? Udario me kamion. Pecnula me strujica. A znao sam da imam puki. Ti si moja slatka devojčica. Šta su ove dlake onda? Ne gledaj dole. Imam kurčinu, aaaa! Cine! Okej, to je dovoljno. Da dođem svima autobio. Stigne se prašina. Svi zovu, traže me. A ti se praviš fina. Sad furam taj stil. Pa napravite mesta. Ispred kluba sada je. Paparaca 200. Sada se spremimo za Zvezde Granda. Usraću se. Gdje je sad uvati proliv? Jebem ti prebranac. Odadak serem. Danima si unutra. Si kakila? Aha. Idemo! Ljudi, to je bila prva anime parodija. Sad idemo na drugu anime parodiju koja je malo više puno ružih reči i malo bolesnih stvari. Uživajte. Niz velike planine i dva mala brega živjeli su brat i sestra u gradu zvani Svršac. Svršac? Ha! Gej! Zar nisi mogao da smisliš bolje? Ej, ko si ti? Ja sam ti. Jedi govno. Preselili smo se ovde nakon tragične smrti naših roditelja. Jebali su se ludo pod tušem, ali su zaboravili najbitniju stvar, da isključe bojler. A lepo rekao sam sam pričao da da će biti peko bojleri ne valjaju kurcu, ali nikome ne sluša. Jebem ti Tiho nas tiha bojler. reč. Evo je naše stanice. Anime parodija 5. Jugasu. Jusuga. Kola jebote! Ajde, deda. Kako sladak beli dečko. Bolesno. Kako bi voljela da tako neko napravi krem pita u meni. Jebem te bolest. Sora, ovde padamo godinu, a ovde, Ej, gde si lepa? Daj mi ga. Ćao! Pa gde si beli? Gde si čorava? Bar nisam slepa kao ti. 25 minuta kasnije. Vučiću! Gde je ovaj kreten? A? Kako su ti mekane sise? Kako su ti mekane sise? Idiote, ne naglas. Ma ništa. Na vruću kafidžonku i... Ma vrela sam Jovane Snežni! Karaj me! Mislim da mi treba veća dioptrija. Zar si toliko ćorava? Da sam slepa, pa barem da vidim rak. A ovo
Ovo nema ništa, sine. Sramotim se samog sebe. I mene je sramota svega mi. Ček, ti možeš da ga čuješ? Ćao! Ćao, au, kurac. Da li sljedeći put možeš da proveriš barem da li sam ja tu? Ali ti si stalno Još jedna tu. vrsta Htjela bolesti. sam ja da se družim. Dođi vamo. Mačko. Šta si rekla? Rekla sam da si bolesna. Okej, to je mnogo bolje. Čak ni u svojim fantazijama ne možeš da jebeš. Pa sestra, koliko godina ima? 12? Kako je to pička nekad bila? Inače, ponesi dopičnjak, danas čistimo bazen. Ja dopičnjak da nosim. Na šta mu ja ličim? Gasi ladnu vodu. Za Kosovo! Daj cigani, nismo se nikad frali. Ne pomaže voda, majko. Jebem ti moj život. Djeska neki jaj upadaju kola. Dobro, i šta još hoćeš? Molim? Ja pitao Bog dedo, pa ću idu. Znači ti si, koliko si beo jebot, nemoj da te Aco Lukas vidi, mislići da si kokain. Svakako, sine, vidi, moja tjera mora da ima decu. Makar ih ja morao napraviti. Što više dete, to veća penzija. Tako da molim te, ne želim da traumiram dete. Okej, deda, ujeban si, kapiram, nije problem. Džaraj moju malu pizdicu. Šta je bre ovo, neki minijaturni Sneško Belić, a? Ajde, nije toliko strašno. Gde nije, ako ti nabaci dojku, polomit ću ti kurac. Ali ja imam osiguranje. Ma teraj bre to osiguranje u kurac jebate. Da li je moguće da ne mogu ništa da jebem? Šta se smeješ? Ti si ja. Ja barem jebem. Kako? Tebe u glavu. Gde si, Beloguzi? Čuo sam da nemaš šta da prčiš. Ako nađeš moju vutru, moju ogrlicu, daću ti malo pičke. Ne pada mi na pamet. Okej, Dobra vutra. obećala si. To gušenica jebote. Da ti slomim srce, ja sam lezba. I samo da znaš, žene imaju veći kurac od tebe. Jel ti dobro, pobeleo si? Ne, pa i ti si bela. Još jedna bolesna stvar. Beskorisna si. Daj da vidim tu sramotu. Pa šta je ovo? Popino prase. Zar i moja rođena sestra će da me zajebava? Nema lebo od tebe. Odo da gledam Noleta kako se igra sa njegovim debelim lapticama. Aha. Wow, kad me niko neće, imam 2 zdrave ruke. Neću te ni ja. Ne, stani! Ja te hoću, Sulejmane. Šta je bre ovo? Moje oči! Ne mogu više. Što me nije ubio bojler? Ljudi, to je to od ovog videa, ostavite like, share i subscribe i zapratite Shinigami. Ako nećete meni da ostavite like i da me podržite, slobodno hejtujte, ostavljajte dislike-ove ko želi, meni ne smeta, ali obavezno podržite srpskog Shinigami. Čovjek razbija, ja sam se jedva suzdržao da se ne nasmejem. Verujte mi ljudi, ovo mi je drugi put, 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. put da gledam. Mi je 9. put da gledam srpskog Shinigamija, tako da mi je presmešan, lik je presmešan, jeste ima mnogo tih loših riječi, nisu predviđene baš da mi slušamo. Dobro, imam 13 godina, tako da ovaj video nije predodređen za djecu mlađu od 12 godina, tako da rekao sam. To je to. Vidimo se u sljedećem videu, ostavite like, share i sub. I